Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, Novica ovde sa Belog Brega, u stvari Čortanovci. Inače sam Beograđan. Veliki pozdrav. Izvolite, Novice, slušam vas. Pozdravljam sve u studiju, a najviše mog Janjuša. Hvala, brate moj. Ovo je, ovako vidiš, cijelu noć mi se javljaju ljudi. Od prvog dana kad sam te video prvi put u Zadruzi, inače sam gledao redovno, i moja pokojna žena i ja. Hvala ti puno. Samo da ti kažem, veliki ljudi se tu rodili iz tvojeg kraja. Znaš li samo koliko je car Dušan bio visok? Ne mogu da nešto da skontam. Preko 2 metra je bio visok. Car Dušan? Jeste, bato moj. Taj kraj dobro poznajem, ja sam rođen na Cetinju. Da, gore ima baš dosta prijatelja na Cetinju. E, tako je, bato moj. Svaka ti čast. Žao mi je, nisam glasao za tebe. Dobio sam novi neki telefon, ne znam, nijednu poruku od kad sam ga dobio nisam napisao. Nijednu. Samo tebi, nemoj se ljudi. Gospodine, ja obožavam što ste iskreni. Kako je ovo kraj? Niste gospodin snašao nov telefon ima, pa dobro dešava. Ba, ti si bog, e. Gospodine, halo. Nadam se da je gospodin još na vezi. Baš sam želala svašta nešto. E, jebo, mater, je li moguće da se ovaj čovek isključi, e? Gospodin to poredio sa carom Dušanom. Ma znam, evo, ako se isključi ovaj gospodin, one jazavce puštaju, onaj jazavci seđu. A opet vređaš gledalce, Janić. Ma joj, tebe, ne vređam sve, čas je zecima. Ali imaš ti ljude koji ti nisu vređali, a ti burno reaguju. Nikada u životu. Evo kako ovaj gospodin ovako fino kaže. Da se javi nekoj da kaže, gospodine Janjuše, vi ste imali loše postupke u realitiju. Da li se slažete sa mnom? Ja bih rekao, naravno da se slažem. To svak normalan misli tako. A kad krene ovo da mi on kao pametuje nešto šta i ovo, e, to je meni ljubav. Dobro, ali ne možeš ti to određuješ gledaoci. Pa znam, ali... Na koji način će ti se obradi, uvek osudimo vređanje. Znam. Ali sad ti baš da postojiš pravilo kako ne postojiš sobom. Samo hoću onaj da se nađe što mi je dao broj, da mi se dao što mi je rekao sam govno, ću ga tužim. Imamo naredno. Za uvredu časti. 067-7-300, dobro jutro. Dobro jutro. Ko je sa nama, izvolite? Nataša iz Novog Sada. Pozdrav, Nataša, izvolite, studio je vaš. Baš mi je interesantno ovo vezano za Janjuša. Samo me zanima šta je očekivao, koje mesto je on očekivao u ovom vašem reality show. Kako mi je ovo glas poznat? Govori, gospođa, koje si mesto očekivao? Ne znam da li vam je poznat, ali pitam samo. Koje sam očekivao mesto? Da. Da. Pa drugo. Pa mislim da niste zaslužili drugo mesto. Iskreno, očekivao sam od 4. do 5. A ja mislim da ste vi zaslužili 12. Stvarno? Da. To je vaše mišljenje. A zbog čega mislite da ste bolji nego ostali? Pa mislim za sebe da sam bolji. A još jedno pitanje. A hoćete vi meni kad mi jedno odgovorite zašto su drugi bolji od mene... Pa zato što, na primjer, nisu... Ko? Recite mi, izdvojite mi jednu osobu. Evo, zato što nemaju... Vi ste veoma sarkastičan čovek, a sarkastični ljudi se služe time da bi povredili nekog drugog. A ironija je sasvim nešto drugo. To vam je jedan gospodin prethodno i rekao. Dobro, gospođi, o gospođice, ne znam kako da vas nazovem. Recite mi, pitao sam vas pitanje, odgovorite. Šta ste mi pitali? Ti ispred mene što su bili, zašto su oni bolji od mene? Pa, na primjer, Ko? Jednu osobu mi izaberite. Pa jednu osobu, eto, na primjer, ima ih more. Pa evo vi jednu, jednu! Pa nemojte da vičete. Pa nemoj mi more, evo jednu izaberite. Prvo, vi se nalazite na nacionalnoj televiziji, ne možete tako da se opkuzite prema gledalcima. A vi možete prema nama, jel' tako? A šta ja vama radim? A šta vi meni radite? Ja vam postavljam... Vi kao da ste glasali za Anu Ćurčić? Ne, naopako. Nego na koga? Za Aleksandru. Oj, šetite. I? Šta sad? A šta ne valja sa tom devojkom?
ko je rekao da nešto ne valja. Zašto vi uporno govorite da ja nešto govorim loše za Aleksandru? Kad sam ja nešto rekao loše večeras za Aleksandru, konstantno hoćete da napravite da ja nešto pričam loše? Ja neću da napravim. Vi ste mene pitali da li sam ja glasala za Anju Đurčić. Mislim, to je katastrofa. Mislim, to je osoba sa kojoj nikad u životu... Čime se vi bavite, gospođo? Pa ja sam magistar ekonomije. Dobro. I vi ste magistar ekonomije, je li tako? Tako je. I vi glasate? Da. I vi gledate nas? Pa na streamovima, da. Okej. Da li ste vi na streamovima, je li? Da. Da li ste vi, gospođo magistre ekonomije, normalni? Ali zašto? Kako vezimo profesije? Evo da vas ja pitam. I vi ste kao magistar ekonomije došli da vi meni držite predavanje o nekim stvarima kako sam ja trebao da budem 12. Vi kao magistar ekonomije. Da. E, zamisli, to mi je malo čudno. Ne kažem ja da ne treba da imaju i kritike, stvarno i treba. Vi mene slobodno kritikujte. Ja se ošto neću ne ljuti da vi meni kažete bio si baš loš. Ja ću reći da sam bio loš. Ali Janjuše, buniš se. Pitaš gospođu da li je normalno. Kako vezi ima njena profesija? Zaduga služi za razonodu i da ljudi gledaju program koji je 24 časa. Meni rekla da se treba 12 da budem. Pa dobro, ali to uvreda ako vam to smatra? Jest. Zašto je uvreda? Jeste uvreda. A zašto? Odakle si? Pa ne morate da mi pitate, to se vas ne tiče, apsolutno. A vas se tiče da se meni obratite, ali tako? Ja biste naravno. Ja vodimo konverzaciju, jedan na jedan. Evo, ja i vi, ja i ti, da ti ne persiram. Ja te pitam odakle si. A ja sam iz grada. Iz grada si? Da. A kakve to sad veze ima? Ima veze, jako velike veze. Kakve, evo? Janjuše, rekao si da ti je poznat glas. Poznat mi glas. Na što aludiraš? Pa, aludiram na jednu bivšu. Bivšu? Devojku ili šta? Bivšu je. Bivšu. Nebitno šta je, ali je bivša. Bivša podrška možda? A bivša ko bivša. A bivša ko bivša. Viš kako vi znate. To je ti. A ja nisam bivša. A nisi, je li? Ne. A u suštini, ako si iz Novog Sada, i nisam imao nešto u Novom Sadu. Pravi si. Zbog čega je Aleksandra bila vaš favorit, gospođa? Ajde da popričamo malo o nekim drugim učesnicima. Zato što je dobra duša, zato što je jedna plemenita devojka i zato što jednostavno nikog nije vređala tu, nikog nije ugrožavala. A koga sam ja vređao i ugrožavao, gospođa? Ona je završila jedan segment svog života, za to su je osudili i krenula je dalje. Ja to srećno je bilo i ja želim se najbolje u životu. Ja isto, i tebi i njoj. Jer ona je dva stvarno divna devojka. Jel verujete u njenu ljubav sa Filipom? Ona je izrasla u nešto što se zove kada neko napravi... Iskreno da vam kažem, ja kad bi morao da biram od ovih svi što su bili, ja bi iskreno dao njoj da pobedi, ako ćeš iskreno. Jer me djevojka stvarno nikad nije vrijeđila i znam da ima normalno mišljenje o meni, da me nikad nije... I stvarno mi je ona to što kažete da... Ali ti nju jesi. Ja nju jesam. Da. Kada? U par navrata. Par navrata. I to vrlo perfidno. I tu ste reći naučili perfidno u realitiju. To se često spominje tamo perfidans. Pa ne, vi bilo vrlo perfidno koristite te izraze. Vi vrlo perfidno koristite u nekim stvarima da bi izdigli sebe. Podsjetili ste me na zadru. A ne znam, gospođo, šta da vam kažem. Stvarno, majke mi, baš ste me sad poremetili. A tu ste upravo Aleksandri radili, a ona to odbacila... Ma ko radi Aleksandri? Jesi ti gledala reality uopšte ove godine? Kako je Aleksandri ja radio? Šta sam ja radio Aleksandri, ženo? Ženo! Vidi, ženo! Ne možeš tako da se obraćaš... Ma daj, nemoj me zbog, šta si došla ovde, ti meni govoriš šta sam ja nekome radio, šta sam ja radio Aleksandri? U ovom reality-u. Ti meni našla kaže da sam ja nešto nekome uradio. Nije vređio nikom. Pa ja nisam ja vređio. Evo, šta je problem? Jer sam opsovao nekome roditelje, mamu, tatu, djecu. Jer sam psovao nekome. Vi možete indirektno na vrlo perfidan i lukav način... Opet ona perfidno. Dosta. I vi ste gledali čak ne samo streamove, nego i uživo, live. Ne. Pošto se uglavnom u live-u govorilo perfidno.
To je glavna rečenica bila perfidno. Reč. Vi ste veliki fan. Kad ste perfidni, lukavi, kvarni ste. Zbog čega je Janjuš perfidan i lukav? Evo, zbog čega sam ja lukav i perfidan? Pa zato što koristite ljude koji su jednostavno nedorasli vama, jednostavno ne žele i ne imaju tu kvarnu crtu u sebi, da ih prozivate, da intimno pokopovete te ljude. A koga, na primjer, recite mi koga? Na marginu toga da jednostavno ni podaštavate osobu. Koga? Konkretno Aleksandru. O, majko moja, ove osobe. Na kojoj situaciji je? Daj, brajke ti batalinu, ova je žena, bre, obolela. A navodno ste je prijatelj. Daj, bre, mani me, ja se, ja budala, nerviram tu. Navodno ste prijatelj njene sestre, a to vrlo, vrlo, vrlo pokvareno radite. Na koji način ste primetili da je on i podoštavao i omalovažavao? Pa bila su neka pitanja. U jednoj, eto, ja ne mogu sam se setim, pošto ja nisam ono, ja sam pratila snove. Ali se dešavalo, na primjer, da on krene da priča o njoj i da kaže, neće dozvoliti ovakvim osobama da budu ispred njega. Znači, da će on... Jeste to pričao, jesi. Setila sam se. I to vrlo često. Da. Ja si govorio, neće gori biti bolji od mene. Da. Tako nešto, je li tako? Ona je naša Aleksandra samo, je li? Ne pričam koji izraz je još koristio u to. A ja sam to govorio, jeste, pravi si. Da, jeste, ja se sećam toga. Ali otkud vama da sam ja to na Aleksandru mislio? Pa misli ste vi na mnoge. To je istina. Kada ste u pravu, gospođe, ja... Ali između ostalo ste tada obraćali indirektno njoj. A joj, sad, baš... Jel to ste provukli? Ma daj, nije mi stvarno. Nije, nema veze sa tim, vjerujem. I Janjuše. Molim se. Ja sam mislila da ste vi mnogo bolji čovek. Vi znate da budete duhoviti. Ironični. Koristite te budaletine koje se nalaze pojedine i koje su jednostavno nisu dorasle zato što i po godinama i po drugim stvarima jeste vi otvoren čovjek. Bito, gospođo magistarko, da se vi bakćete u 4 ujutru sa mnom ovde na te... I ti meni da kažeš da si ti nešto bolja od mene, jeli? I ti ćeš meni da kažeš da si ti bolja nešto u 4 sata me zoveš. Koliko je sad ovo sati? U 4:20 ti mene zoveš da pričaš ti sa mnom i da ti meni držiš predavanje. Doktorirala si to, šta si radila, magistar, jeli? Magistar ekonomije. Magistar ekonomije si, ti mene zoveš u 4 sata ujutru. Tako je. Tako je. I ti si meni došla da držiš ti meni predavanje. Tako je. Svi mi sutra polaže matematiku, znači treba da upiše srednju školu. U, neki sa srećom. Kad polaže, u koliko sati? U 8 ujutru. E, daće Bog, daće Bog. Tebi ime moje da položi. Pa valjda će položiti. Da će Bog, ja mu držim sve najbolje, eto. Navijamo, gospođo. Navijamo, stvarno, eto, od mene ima veliku podršku, gospođo. Gospođo, da li postoji još neko pored Aleksandre ko vam se dopao u zadruzi ili neko, eto, pored Janjuša ko vam se manje dopao? Ja jednostavno mislim da je Bilal jedna osoba koja jednostavno, koju ne bi trebalo nikada više da pozovete na ovu televiziju. Je li onako izrečeno nešto i kompromitovanje vaše kuće? Apsolutno se slažem sa tim što ste rekli. To je za mene... Da, odlučuju ljudi koji su za to zadužni. Jednostavno, tako osoba, ja je ne bi ni u emisiju više nikada pozvala. Sa onim izrečenim vašem kolegi i pojedinim gledaocima koji su tada zvali, ja sam bila frapirana. Da li možete uopšte da naslutite zbog čega je on pomislio i na koje kvalitete je mislio da su eto zaslužili za to 3. mesto, pa je on trebao možda da bude još neko bolji? Jo, vidite, Bila nije ništa uradio u toj zadruci. On nije bio viđen, on se kačio na određene osobe i jednostavno je crpeo tu energiju, jednostavno koji je energetski vampir i tako se je probijao. A Maja Marinković? A za Maju Marinković ovo je stvarno, mislim, no comment. Zbog čega? Ja ne znam kako je gospodin Janjuš mogao ikada da bude sa njom, a niti Filip. To je jedna postavlja. Vidiš da mi nismo normalni, gospođe. Ma,
Nećemo ali u svakom smislu te reči. Nećemo o tome sad. Jel ovaj, Janjuš je zbog takve osobe je riskirao svoj brak, mislim, dozvolio je da izađe napolje, u redu, možda bi mu supruga i oprostila tada. Već je on dozvolio da ona i napolju radi onako skaradne stvari, da zove njegovu suprugu i da pravi šov od njegovog života. Pa koji bi to normalan čovjek dozvolio? Pa zato šta ti misliš da sam ja to dozvoljavao, jeli? Zato ti ne možeš biti ni osmi. Ma joj, slušaj, joj, majko moja, nego neću da sad... Moram da kažem neću iskreno. Da, joj, recite sve iskreno, šta mislite slobodno, pa kuklo? Reci, joj, ne mogu da te gledam očima. Pa ne, ona ti meni... Joj, očima da mi te samo vidjeti, da vidim Jesse, da te vidim kako izgledaš. Dobro, jako dobro. Ali to nije bitno. Koje imate broj grudi, gospođo? Meni je jednostavno nedopustivo da jedan muškarac... Da li ste, gospođo, radili neku estetsku hirurgiju? Naprimjer, neki silikon? Ne, nema potrebe. Znači, imate prirodno? Da. U ostalom, ko da je bitno ko kako izgleda, gledaoci su tu da zovu i da komentarišu, a vi ste tu da budete komentarisani, jer ste tako pristali. Tako, to je to što nam je to. Neko se rodi, znači od roditelja genetski lep kao čovek, a ima i dušu lepu. A neko se rodi bez toga. Svi su mi različiti. Je li Janjuš ima lepu dušu ili je lep čovjek ili ništa od toga? Pa Janjuš, kada se zagrebe, možda negde ima dobru dušu. A ipak verujete da ima dobru dušu? Da. A što mislite, zbog čega onda ova maska? Zato što mislim da je ogorčena sebe jako, zato što je napravio onakav propust preko dve godine i zato se ljuti na sve. Ti ne možeš za dve godine da ispraviš ono što ljudi pamte od pre dve godine. Slažem se. Jer ti si mnoge repove ostavio za sobom. Slažem se. I meni je žao što se to tebi dogodilo. Slažem se, gospođo. Jer imaš divno dete, a veruj mi, da sam na mestu te Eme nikad ne bi mogao da uđeš u kuću. Ne da mogao bi zbog deteta. Ja, gospođe, da ćete završiti, vidi. Znači, evo sad bi potpisao da... Raskid ugovora. Majke mi moje, da ćete završiti. Kako možete da pričate, toliko nije mi jasno. Gospođe, vi imate pravo da pričate dokle god... Majko mi, da. Dokle god vi, naravno, želite i dokle god ne ispričate sve ono što... Pa, dobro, najiscrpna je tema ova zadruga, zašto da ne? Tako je. I definitivno mislim da bez uvreda iznosite svoje mišljenje. Nisam i vas, gospođo, ja vas nijednom nisam uvrijedio, recite mi. Jesam ja vas? Niste. Da. Niste. Da li mislite da, eto, narod, kako kažemo, njega kaznio, eto, tim plasmanom, iako je to vrhunski plasman, zbog nekih pređašnjih grešaka ili su gledali ovu sezonu i nisu bili zadovoljni, eto kako kažu, na čijoj je strani bio, šta je pričao i tako dalje? Ne. Nema to veze sa ovom sezonom. Aha. Ne zaboravljaju se, on se našao u prostoru Ivana zajedno sa Majom. To je preljubnica sa kojom je on imao odnose. I to narod kada vidi skupa, bez obzira što on nije ništa imao sa njom. I što je imao tako neki usputni dobar dan i možda neka zezanja. Mislite da je i to smetalo gledalištu? Naravno. A neki kažu da su simpatični zajedno. Pa vidite, ne znam šta je tu simpatično. Ja ne znam šta je kod Maje simpatično. Osim što je promiskuitetna, osim što je žena koja menja muškarce i žena koja jednostavno nije podložena niti kritici, niti popravci sebe. Ne želim u mojem prisustvu da čujem to tako da pričate. Stvarno, zamolit ću vas da prestanete da vrijeđate. Koga? Ne vrijeđate, gospođe. Da. Da, Janjuš se malo šali. Ma, dajte. Da.
A i to što kažeš. Ma dajte, mislim, to je jedna takva... Molim vas, znači, ono, naljutit ću se, majke, mi ću se naljuti na tebe. Sad, kad smo spuštili loptu i kad smo normalni, pofalila si mi, sad treba opet da svađamo. Kako Maje? A nećemo, vala, sad smo dobri i... Jel mislite da on voli Maju dan danas? Ne. Ma naravno da ne. Da li mislite da je nekad voleo? Da. Dobro. Mnogo je voleo, u stvari... Da li je to mnogo voleo ili su to njegovi, pošto je Maja poznata po tome, po promeni muškaraca i promiskuitetu, da je ona veoma dobra intimno, pretpostavljam. Ako čujem da se ovako priča, ja ću napustiti emisiju, gospođo. I da je on jednostavno, to su zaluđenici, da prostite, nekih organa njenih. I ništa drugo. Mislite da je to bila seksualna privlačnost? Pa to je kod svih, kada je ona u pitanju. Fazon, kako se zove, ono, strast. Jel onaku ženu, koja ne zna gde se nalazi, da se nalazi jedna država u drugoj državi. Jedna devojka koju Janjuš pita koliko je mesec udaljen od zemlje, a ona pita da li u metrima ili kilometrima. Zamislite sam, jeste gledali taj klip? Da. Ma haos. Ma haos. Hvala vam puno, gospođo, što ste se javili. Eto, pročiskali smo sa vama. Ništa, izvini, Anja. Ništa. Ma ništa, bre, šta ti je, bre, gospođo? Ma daj, nemoj zajebati, sve okej. Izvini. Ne trebate da se izvinjavate, jer izvini ste svoje mišljenje bez uvrede. Šta vam je, gospođo, slobodno vi... Toliko su te nakvalili da sam morao da ti kažem onako kako ja... Da bi ti mene usrala sad nešto. Ne, niste, bez uvrede ste rekli svoje mišljenje i hvala vam. Da, nisi mogla da slušaš kako me fale, pa daj da buga malo sastavim. Hvala što ste se javili, gospođo, prijatno. Hvala, gospođo, svakako. Hvala, gospođo, svakako. Hvala, gospođo, svakako. Hvala, gospođo, svakako. Hvala, gospođo, svakako.